njeni koji su joj sigurno bitni. Pazite. Da znam da se neko dođe po to. Usput, nađene su evo te moje naočare, čak od žiže, što je to tužno. Očekivati da ih je ona uzela i stavila pored svojih cipela i zaboravila dole u ovoj izolaciji. I sve stvari dosta koje su mi nestale završile su kod nje. I mislim da to nisam zaslužila. Meni su to bitne stvari i još ih je ostalo tamo. I još jedno 4-5 ljudi je našlo svoje stvari sinoć. Jer drugo je kad se nešto pokloni, drugo je kad se nešto odnese. Teško je to sad reći, znate šta vi pretreste, pa ni oni mučenici ne znaju više od posla šta je čije. Nekorektna, svaki put kad prođem šutnem taj krevet. Kleptomanija je bolest, Viktor, ja to ne mogu smesti. Ne, to je bolest kad je molička. Prvo je mesti po dana država vrlo bitnu šnalu bez koje nisam mogla napraviti žuru, više sam čupala kao veštica ovde. I to sam našla čišeći njenu torbu.